Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama pričati o jednom misterioznom nestanku jedne devojke u Kraljevu. Taj događaj je od samog početka misterija koja ni do dana današnjeg nije rešena. A zapravo radi se o nestanku Biljane Đorić. A ko je bila Biljana Đorić? Biljana Đorić je rođena 19. novembra 1996. godine u Prištini. Njeni roditelji, otac Goran i majka Vesna, 1999. godine zbog ratnih dešavanja sele se iz Prištine za Kraljevo, tačnije u Matarušku banju. Po dolasku u Matarušku banju oni su organizovali svoj život. Znači, osnovali su svoj dom i našli su posao. Naravno, kako je išlo vreme, dobijaju još 3 dece, 2 devojčice i 1 dečaka. Tako da njihova porodica ima 4 dece i oni su onako funkcionisali kao jedna normalna gradska porodica. Znači, otac i majka su radili, a deca išla u školu. Biljana je išla u srednju medicinsku školu u Kraljevu i bila je odličan đak. Vidite, ona je bila u nekoj vezi sa jednim problematičnim dečkom, da se supruga i ja nismo slagali. Mi čak što više napustili smo Matarušku banju, prešli smo u Kragujevac da živimo, upisali smo decu u Kragujevcu, samo da ona ne bi došla u dodiru sa njim. Čak što više to je bilo uz njenu, ona je to htela tako. Znači, promenila je i broj mobilnog telefona. Po završenoj srednjoj školi ona je upisala ekonomski fakultet u Kosovskoj Mitrovici. To je istureno odeljenje Prištinskog univerziteta. Ona je na ovom fakultetu od oktobra meseca postala redovni student i redovno ide na predavanja na svaki vid nastave i uredno polaže kolokvijume. Funkcionisala je tako što je od ponedeljka do petka bila na ovom fakultetu sa svojim cimerkama, stanovala je sa još 2 cimerke u sobi i u petak po obavljenoj, znači po završenoj nastavi, ona bi dolazila vozom i to je tako bilo svakog petka. Ona bi provela vikend kod roditelja i ponedeljkom bi se vratila za Mitrovicu. Bila je jako vesela devojka, vrlo lepa, duhovita, brzo se uklapala u te kolektivne organizacije na fakultetu. Cimerke su je obožavale, nisu imale nikakvih tajni i Biljana je imala i dečka sa kojim se zabavljala i koji je isto bio student ovog univerziteta. Sve je to funkcionisalo po šablonu. Znači, ništa nikada nije odudaralo od priče koja je uobičajena. Biljana je, po rečima njenih roditelja, bila dobro dete. Nije uopšte bila problematična, niti su je zanimale neke stvari koje bi mogle da izazovu neku pozornost kod roditelja ili brigu. I sve je to funkcionisalo tako do 2. decembra. Naravno, ona se svakog dana čula sa majkom, razgovarala je sa cimerkama, se dobro uklopila, malte ne nisu imale nikakvih tajni. Po nekim pričama njenih poznanika i koji su je znali, nešto nije bila specijalno pobožna. A zašto je to bitno, vidjet ćemo kasnije. Inače, Biljana je tog 2. decembra 2015. godine obavila razgovor sa svojom mamom Vesnom, tačno u podne, negde oko 12 časova i koji minut. Rekla je mami da je imala jedan kolokvijum. Kolokvijum je položila od mogućih 15 pitanja, 14 su i bile tačno, znači da je bila skoncentrisana, da nije bila rastrojena. I da sada treba da uči da bi se spremila za sutrašnji kolokvijum koji znači ima u petak.
Po odrađenom kolokvijumu rekla je mami da kao i uobičajeno dolazi kod njih da bi provela vikend. I naravno, mami Vesni to ništa nije bilo neobično. Bila je srećna što je njena Biljana položila kolokvijum sa najboljom ocenom. I stavila je do znanja mami da će se čuti kasnije jer sada mora da uči. I sve bi to bilo u redu i normalno da samo iz Biljani znanih razloga ova devojka odlučuje da krene put Kraljeva. To je prva neobičajna stvar koju ona radi, jer dolazi znači petkom, sada nenajavljeno kreće za Kraljevo. A četvrtak je. Po zvaničnoj verziji, kako je prenela kompletna štampa i svi mediji, Biljana je iz Mitrovice došla vozom. Ako je došla vozom, znači da je u Kraljevo stigla u 22 časa i 5 minuta. Jer takav je red vožnje. I po zvaničnoj izjavi policije koja je naravno vodila istragu oko ovog slučaja, Biljana je u Dositejevoj ulici uhvatila jedan taksi i otišla do samog centra grada, tačnije do kafane Zadužbina. U sklopu istog restorana postoji i jedan kiosk, ono klasična prodaja kao i na svakom, cigarete, novine i tome slično, i menjačnica za zamenu novca. Biljana je izašla iz taksija, prišla je šalteru ove menjačnice, odnosno kioska, i kupila je kutiju cigareta. I na istom kiosku ostavila je svoj mobilni telefon i svoj pasoš. I rekla je, doći će neko kasnije ovo da uzme. Ja ne znam da li je radnica kioska poznavala Biljanu, makar iz viđenja, ipak Kraljevo nije veliki grad kao Beograd, ali je krajnje neobično da radnik nekog kioska ili menjačnice zadrži nečija lična dokumenta, pogotovo ako se radi o pasošu. To je malo ozbiljniji prekršaj, jer u protivnom, ako nije poznavala Biljanu, ta pojava je krajnje neobična i trebala je da pozove policiju i da prijavi da je došla devojka koja je ostavila svoja lična dokumenta, odnosno pasoš i mobilni telefon. Ali okej, najverovatnije je da ona rekla pravi razlog ljudima koji su radili istragu ovog slučaja. Šta radi Biljana posle toga? Uzima kutiju cigareta, odlazi do taksija koji je čeka, ulazi unutra i kaže taksisti da je odveze na raskrsnicu Karađorđeve i Skopljanske ulice, u blizini koje se nalazi Glavčićev most, na reci Ibru. I od tada joj se gubi svaki trag. Oko ponoći majka Vesna uporno zove svoju ćerku na njen mobilni telefon i niko se ne javlja. Tačno negde oko 00 ona šalje poruku gde kaže, ako se s mesta ne javiš, zvaću policiju. I zove ponovo. U tom trenutku javlja se nepoznata devojka i kaže, ja sam radnica tog i tog kioska, bila je ovde devojka, tako i tako izgleda, ostavila je svoj telefon i pasoš. Po pasošu radi se o Biljani Đorić. Naravno, Vesna je odmah rekla, devojko, nemoj ništa dirati ni oko telefona, ni oko pasoša, dolazimo s mesta da uzmemo iste stvari. I naravno sa suprugom Goranom kreću prvo do policijske stanice u Kraljevu, gdje su prijavili, znači, neobičnu pojavu i slučaj. Prvo, zbunjeni su otkud njihova ćerka danas u toliko i toliko sati u gradu, kada je trebala da bude u Mitrovici i da se sprema za sutra za kolokvijum. I sa policijom odlaze do navedenog kioska koji se nalazi, znači, pored kafane Zadužbina, i tamo ih je sačekala radnica gde je predala pasoš i mobilni telefon, a policija je pogledala i sigurnosne kamere. To su videli i roditelji i ustanovili su
da je zaista Biljana prišla kiosku, da je kupila kutiju cigareta i da je ostavila pasoš i mobilni telefon. I videlo se kako odlazi do taksi automobila, znači, kako seda u isti i odlazi. I to je ta priča. Od tada kreće potraga za ovom devojkom. Njeni roditelji su bili očajni jer to nije ličilo na njihovu ćerku. Ona prvo nije njima ni javila da će tog dana biti u Kraljevu. Oni bi je sačekali na železničkoj stanici. To je 10 časova, to je 22, znači već je mrak u decembru. Treba da putuje do kuće. Na kraju krajeva, iako je imala običaj da nekad dolazi taksijem, javlja se roditeljima, dolazim neplanirano iz tog i tog razloga, otkazana je nastava i dolazim da bi provela produženi vikend. I sve je okej. Drugo, ona je sledećeg dana imala veoma važan kolokviju, za koji se dugo spremala i učila. I šta je to tako važno, a da nije problem sa porodicom, moglo da navede ovu devojku da ostavi učenje i obaveze prema fakultetu i ispitu i da dođe u 150 km udaljeno Kraljevo zadnjim vozom. I kad je ona to planirala da se vrati za Mitrovicu, da bi izašla na kolokviju, jer je pre polaska za Kraljevo po zvaničnoj izjavi istrage i roditelja svoj zlatni nakit ostavila u svojoj sobi. Vrlo čudna priča. Devojka koja kreće na put svojoj kući ostavlja u studentskom domu svoj nakit. To, da budem iskren, prvi put čujem. Jedino da je se možda tuširala i da je u toj žurbi posle prilikom spremanja da ne bi zakasnila na voz, zaboravila da stavi taj nakit koji je skinula prilikom tuširanja. Ja ne vidim drugi razlog zašto bi ova devojka skinula svoj nakit i ostavila ga u svojoj sobi. Ako vi znate neki razlog, molim vas, napišite u svojim komentarima. Znači, policija je odmah počela potragu za ovom devojkom i maksimalno su se angažovali. Prvo šta su posumnjali, da je ova devojka najverovatnije iz samo njenih razloga možda skočila u nabujali Ibar. Angažovali su ronioce, specijalne jedinice i dobrovoljna vatrogasna društva. Takođe se dobrovoljno prijavilo i sportsko udruženje kajakaša koji su mesecima pretraživali Ibar. Međutim, dok je trajala, znači, ta potraga policije prvih dana, pretraga Ibra, pažnju policije koja je vodila istragu, a bogami i Biljaninih roditelja, privukla je jedna objava na Facebooku, a koju je objavio Biljanin bivši dečko. On je na svom Facebook profilu postavljao slike pored Ibra kako policajci rade pretraživanje korita istog i naravno posle toga je pozvan na informativni razgovor. Šta je on tačno rekao u svojoj izjavi, ja to nisam siguran, ali ono što kažu mediji, on je navodno rekao da je to objavio u smislu kao pružanja podrške Biljani i kao da je to za njenu sreću. I naravno, ovaj mladić je stavljen u grupu bezbednosno interesantnih osoba za ovaj slučaj. A da je to bilo tako, upravo je on bio među prvima koji je izveden na poligrafsko ispitivanje. Pored njega, na poligraf su bili pozvani i taksista, radnica kioska, kao i Biljanine cimerke sa fakulteta iz Kosovske Mitrovice. Takođe su bile pozvane na ispitivanje i njene drugarice iz srednje škole, znači koje su živele u Kraljevu. Međutim, ovde je interesantna jedna druga grupa prijateljica koja je bila pozvana na poligrafsko ispitivanje, a to su drugarice njenog bivšeg dečka. A zašto su one bile pozvane na
poligraf? Zato što je Biljana po dolasku iz Kosovske Mitrovice tog 2. decembra prvi sastanak u kafeu imala sa drugaricama njenog bivšeg dečka. One su po nekakvoj zvaničnoj izjavi istrage provele zajedno nekoliko sati. Šta su ove devojke pričale između sebe, ja to sada ne znam, ali mislim da upravo sadržaj tog razgovora krije tajnu Biljaninog nestanka. Ne u smislu da ove devojke znaju šta je Biljana tačno uradila i gde je otišla, već da je sadržaj ovog razgovora u stvari povod moguće misterije nestanka ove devojke. Odnosno, mogao je da bude glavni motiv da je uputi na neku ideju koja je po pričama nekih, ne daj Bože, skok sa navedenog mosta, a po pričama i po želji mnogih, a lično i mojoj, je da je možda otišla i u neki manastir. Čak posle godinu dana i više istrage, jedan od inspektora koji je vodio ovaj slučaj je Biljaninoj mami Vesni rekao: šta misliš, da li ti je palo na pamet da je Biljana možda mogla da ode u neki manastir? Ja sada ne znam koliko je Biljana bila pobožna devojka, koliko je bila opsednuta tom pričom da se zamonaši ili iz ovog ili onog razloga, ali generalno da je imala to u planu, najverovatnije bi se posavetovala sa nekom od svojih cimerki ili od prijateljica. Takođe, nije mi jasno kakav je to manastir i sistem funkcionisanja manastira u Srbiji, a da službe bezbednosti ne mogu da u njemu pronađu osobu koju traže iz ovog ili onog razgovora. Ja sam radio u službi i imao sam na svom bezbednosnom sektoru i manastire i nije postojala tajna do koje ja nisam mogao da dođem. Verujte mi da sam hteo, saznao bi i sadržaj svake ispovesti. Ne može crkva da bude iznad zakona i iznad naroda. Ja poštujem njene zakone i ona ima svoje kanone, ali postoje i drugi zakoni. To su znači državni, odnosno narodni, postoje prirodni i postoje Božji zakoni koji su i iznad crkvenih. I po svim ovim drugim zakonima svaki sveštenik je u obavezi, ako se neko traži iz nekih razloga, da prijavi policiji. Šta ako je ova devojka bila u Mitrovici svedok nekog zločina, pa je spas potražila tako što će se sakriti iz samo njoj znanih razloga u neki manastir? Šta ako je ona u stvari krunski svedok za razrešenje neke druge misterije? Sada jedan inspektor policije ili načelnik ili ne znam ko vodi taj slučaj iz Kraljeva nema prava da pita neku igumaniju ko je sve u manastiru od iskušenika, jer to je službena tajna. A po izjavi njene majke Vesne, ona se obratila i samom patrijarhu i navodno on je odgovorio mailom, da li on ili neko od njegovih sekretara, ne znam, da to sve ide linijskim radom i da se treba obratiti lokalnom parohu. Pa mislim, stvarno ne znam kako bi lokalni paroh mogao da sazna da li je neka devojka otišla u manastir, recimo na Fruškoj gori. To ne znači da se zamonašila u prvom manastiru tu pored Kraljeva. Možda je otišla u neki manastir u Crnoj Gori, u Bosni ili na Kosovu, ali je on u sastavu Srpske patrijaršije. I prosto mi nije jasno to da neko od sekretara ove institucije, znači koja se zove Srpska pravoslavna crkva, može da kaže roditeljima da izjava i uzdržanost crkvenih velikodostojnika navodi na to da je devojka najverovatnije u nekom manastiru.
jer po kanonu, ako je ona tražila da bude toliko recimo godina, recimo 10 godina, da se ne zna da je ona u manastiru, crkva njoj brani da se ona javi i neće je odati. Odnosno vlada zakon omerte. Malte ne jači nego kod sicilijanske mafije. To, da budem iskren, sada sam prvi put čuo. Ja se iskreno nadam da je ova devojka stvarno u nekom od ženskih manastira. Iako jeste, iako je sve to tačno da imaju takav zakon omerte, neka ipak malo popuste, jer ovaj slučaj nije slučaj samo porodice Đorić, ovo je slučaj čitave nacije. I svi smo dosta uznemireni što već 7 godina ne možemo da pronađemo istinu o nestanku ove mlade devojke. Policija i dalje radi na ovom slučaju, nije stavila tačku. Ona je i 2019. na poligraf pozvala sve one ljude koji su bili i prvi put. I svi su opet prošli poligraf. Mislim, opet moram da kažem ovo. Iz raznoraznih obaveza i razloga obišao sam sve manastire u Srbiji. I ja tamo vidim da sveštenici, odnosno monasi, a i monahinje, zavisi da li je muški ili ženski, koriste mobilnu telefoniju. Apsolutno u svim manastirima. Nemoguće je da ova devojka, ako želi, a u manastiru je, ne može da se javi svojoj porodici. Jer jako me je potresla objava njene majke, koja je izašla oko Nove godine i za Božić, gde ona kaže da se moli za zdravlje svoje ćerke i da jako pati, jer se plaši da li je možda sada, ne daj Bože, neko drži u ropstvu, maltretira, da li je gladna, žedna, da li ona uopšte zna koliko njena porodica pati za njom i koliko se nada da će čuti njen glas i da bude sigurna da je ova devojka živa. Jer ona ima, pored roditelja, i 2 mlađe sestre i brata, koji stalno pita za nju i moli se Bogu na svaki praznik da mu se sestra vrati živa i zdrava. Mnogo ona bila vezana, pogotovo za mene. Ja ne znam šta reći više u vezi ovog slučaja, osim da kada sam prvi put čuo za njega, ja sam pomislio da se radi o nekoj neuzvraćenoj ljubavi i da je devojka i samo njoj znanih razloga otišla na neko kratko vreme da bi izazvala pažnju, odnosno da bi isprovocirala voljenu osobu da pati. Danas su devojke na sve spremne i šta god da urade, one su devojke, mlade su i sve im se prašta. A pogotovo oni koji će im prvi oprostiti, to je njihova porodica. I ako je ova devojka živa, ona mora da zna da ona ima dom u kome je svi vole. A ja bih samo želeo da kažem monahinjama iz manastira, imate mobilni telefon, iako je Biljana sa vama i smatrate je svojom sestrom, onda i Biljaninu majku smatrajte svojom majkom. I javite ovoj ženi da je njena ćerka živa. Ne morate da kažete iz kog manastira ste i kojoj eparhiji pripadate. Pošaljite joj sliku njene ćerke, jer je danas to vrlo lako učiniti. Imajte srca. I opet ovim putem apelujem na sve ljude, ako bilo šta znaju, samo da nam jave. I ako ona negde ovo gleda, samo da mi se javi i neka živi svoj život. Samo da znamo da je živa. A Boga mi, pripadnicima službe bezbednosti, ako je sve ovo tačno što sam čuo za omertu manastirskog ćutanja, savetujem da i među monasima angažuju svoje saradnike, jer ko zna ko se po manastirima onda krije, a bezbednosno je interesantan za ovu zemlju iz ovog ili onog razloga.
Ne treba da se putuje za Kolumbiju ili ko zna koju zemlju, jer tamo će vas sigurno neko prodati. A evo, sada sam prvi put čuo da monasi Srpske pravoslavne crkve ne prodaju nikog. Ako odete tamo i kažete evo, hoću da se zamonašim, nemojte nikome reći 10 godina da sam ovde, siguran sam ko da sam otišao na Mars. I ovo je za mene poražavajuće iz aspekta bezbednosti ove zemlje. Ja sam prosto bio ubeđen da bilo koji policajac koji je šef sektora i na njemu ima neki manastir, zna tačno šta se dešava u svakom manastiru, jer je obavezan da zna. A vi, dragi prijatelji, napišite u vašim komentarima kako vama izgleda ovaj slučaj i šta mislite gde se nalazi Biljana Đorić. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.